Na Ekonomskom fakultetu u okviru Startup centra već 3 meseca kuvaju se neke dobre preduzetničke ideje. U pitanju je tromesečni program nastao kao proizvod saradnje Ekonomskog fakulteta i kompanije MVP Workshop. Startup centar je mesto na kojem polaznici uče kako da naprave svoju kompaniju. Započeti biznis nije lako, ali uz adekvatnu podršku, mentore i naporan rad, ipak je moguće. Mi smo se udružili sa ciljem da pomognemo mladim ljudima da imaju priliku da zaista mogu da nauče kako da izgrade svoje kompanije uz mentorski program koji mi ovde obezbeđujemo i savete i pomoć koju mogu dobiti u svakom trenutku od nas. Ono što je prirodno, to je da na tom putu osnivanja kompanije će ljudi doći zaista često u situacije da imaju razne neuspehe i probleme koje teško prevazilaze i mislim da najviše tu može upravo da im pomogne Startup centar i naš mentorski program gde mi upravo takve stvari možemo pomoći, odnosno nekako im dati i motivaciju da nastave dalje, a s druge strane ih suočiti sa realnošću i sa problemima koji njih zaista čekaju i koji su izazovni, a pred njima su da ih prođu. Za svoje mesto u prvoj generaciji Startup centra izborila su se tri šarenolika tima, jer je preporučljivo da se u timu nađu osobe različitih znanja i veština, mada nije obavezno. Ono što jeste obavezno je da jedan član tima mora biti trenutni student Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Oblast interesovanja nije bitna. Važna je samo poslovna ideja. Naša ideja je da olakšamo komunikaciju u aktivnim sportovima. Pre svega to su sportovi kao što je biciklizam, kao što je alpinizam i skijanje. Ono što mi nudimo je uređaj koji ima bubicu. Bubica može da se stavi u uvo, a drugi deo uređaja može da se stavi na bilo koju površinu. Naprimjer, za skijaše to je kaciga, može da se zalepi za kacigu ili za vožnje bajsa to je volan. Tako da ljudi neometano ako voze bajs i spuštaju se niz neku planinu, samo mogu da, znači, ne pomeraju ruke sa volana i da samim tim razgovaraju sa ljudima. To je jako efikasno. Ili skijaši ne moraju uopšte da se skidaju rukavice ili nešto tako, samo mogu da pritisnu dugme i da pričaju. Znači, taj uređaj koji se, da kažem, kači, ima na površini veliko dugme koje je jako jednostavno i koje, da kažem, omogućava direktnu komunikaciju sa svim ostalim. Drugi tim je došao sa idejom da pravi transport robe na blockchain tehnologiji, a članovi treće ekipe su želeli da povežu turizam i biciklizam. Moj tim i ja smo radili prethodnih par meseci na razvoju web platforme koja spaja turiste i bicikliste. E sad, s jedne strane, biciklistima pruža da na efikasan, zanimljiv i neki drugačiji način obiđu novi grad putem bicikla uz pomoć vodiča, a s druge strane pruža biciklistima način da dodatno zarade neke novac tako što bi osmislili ture i oglašavali se besplatno na našem sajtu. E sad, turisti bi na taj način imali priliku da puno stvari obiđu za neko kratko vreme, da steknu novo poznanstvo što ujedno koristi za bicikliste koji bi pravili te ture, i turisti bi mogli da vide grad iz ugla žitelja samog grada, znači stanovništva samog grada. Od ideje do održivog biznisa nije lak put. Sa kakvim izazovima i problemima se susreću mladi preduzetnici? Mislim da je najveći izazov bio da ono čime se ovde smo se najviše bavili, a to je bila validacija ideje, odnosno da sami sebe ubedimo da je naša ideja korisna, odnosno da nekome stvarno ćemo pomoći ovim proizvodom. Znači, sve vreme smo mi testirali, da kažem, pokušavali da dokažemo sebi da naša ideja nije dobra i da kažem, to nikome nije potrebno, kako bi u stvari videli da li je to nekome zaista potrebno. Tako da, mislim da je to u stvari najveći izazov bio, da mi validiramo našu ideju i da kažem, negde vidimo da to stvarno ima smisla, to što radimo. U početku mi smo planirali da pravimo aplikaciju. I onda smo se tu susreli sa različitim problemima praktične prirode. Da li, kako bi ljudi koristili sad telefon, i pošto je ideja aplikacije je bila da dok voze gledaju, imaju turno na telefonu i da gledaju kako bi obilazili grad. I onda je praktičan problem je bio kako uopšte dok vozite, kako gledate u telefon i sad da budete sigurni u saobraćaju da neće vam se nešto desiti. Tako je jedan od tih problema. Onda bilo je kako bi se ljudi snalazili u novom gradu, kad dođete u novi grad, nepoznato vam je sve kud, gde imaju biciklističe rute i tako dalje. I onda, i koje bi uopšte informacije dobili, znači neko ko napravi rutu u toj aplikaciji, on bi napravio, ali bi imao
kratak neki opis. Ovako, kad dobijete turističkog vodiča, on može mnogo šire da vam objasni nešto i zanimljivije. I to je i zbog toga smo i pivotirali sa aplikacije na web platformu i tako rešili jedan od tih problema. Onda, naravno, posle toga sami problemi marketinga i dizajna sajtova, to je sve nešto što smo ovde učili i sa čim smo isto morali da se, sa čim smo se susreli i što smo morali da rešimo. Ono što je zanimljivo, to je da su sva tri tima u našem centru u toku ova tri meseca koliko smo mi radili sa njima pivotirala, odnosno malo izmenila svoje ideje. Ima tu do nekih preklapanja ono što je ostalo zajedničko s prvom idejom, međutim neki drugi timovi kao ova dva koje ćemo vam danas predstaviti su takođe izmenila svoje ideje, ali više u smislu da su ili promenili svoje tržište, u smislu da su ga proširili, ili malo modifikovali svoj proizvod ili uslugu kako bi bili što bolje prilagođeni tržištu i potencijalnim klijentima. Kruna svega što su timovi radili prethodna tri meseca je demo dan, kada će dobiti priliku da predstave svoje start-upe pred investitorima. Mi smo tu takođe da ih podržimo i dalje, iako će oni izaći iz start-up centra i doći će nam neka nova generacija, ostaćemo i dalje njihovi mentori i njihovi savjetnici. Takođe ćemo im omogućiti da za par meseci predstavljaju svoje ideje pred investitorima koje ćemo mi dovesti. Dotle očekujemo da će oni imati već konkretnije planove sa svojim proizvodima šta dalje, odnosno kako da unapred i šta je ono što im je potrebno da bi izašli na tržište i da bi krenuli u neke prve investicije i u neke prve monetizacije svojih ideja. Startup centar je zamišljen kao petogodišnji projekat koji će proširiti i ojačati preduzetnički duh i startup zajednicu u Srbiji. U toku je prijava za novu generaciju timova koji će raditi na razvijanju svoje biznis ideje. Ukoliko mislite da imate dobru poslovnu ideju i odlučnost da izgradite kompaniju, prijavite se na sajtu startupcentar.rs. Požurite, imate još malo vremena, jer je presek svih pristiglih prijava već 20. februara. Srećno!